uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu Č. Ovo je slovo Č. Č je prvo slovo u reči čigra. Č, čigra. Č, čizma. Č, čaša. Ovo je Č, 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 ovo je Č. Slovo Č, ovo je Č, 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 ovo je Č. Slovo Č. Č je 28. slovo azbuke. Kada izgovaramo glas Č, donji deo jezika spustimo dole, a vrhom jezika pipnemo nepce i kažemo Č, Č. Ovo je Č, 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 ovo je Č. Slovo Č, ovo je Č, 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 ovo je Č. Slovo Č. Ovo je štampano veliko slovo Č. Ovako izgleda štampano malo slovo Č. Ovo je pisano veliko slovo Č. A ovako izgleda pisano malo slovo Č. Ovo je Č, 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 ovo je Č. Slovo Č, ovo je Č, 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 ovo je Č. Slovo Č. Možeš li prepoznati slovo Č u ovim rečima? Naočare. Priča. Mačka. Igračka. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, ja ću da kažem planinu, reku i biljku na slovo Č, a ti kaži sve ostalo. Planina, dakle Čemernik u jugoistočnoj Srbiji, reka na slovo Č, Čabranka na granici Hrvatske i Slovenije, Č, biljka, čempres, veliko drvo koje raste i preko 30 metara visine. A sada je na tebe red, znači kaži grad, državu i životinju na slovo Č. Očekujem tvoje komentare. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao bubice, ćao.